Nalazimo se u laboratoriji za zelenu hemiju i jonske tečnosti u plavoj zgradi, to je Prirodno-matematički fakultet i ovaj departman za hemiju, biohemiju i zaštitu životne sredine. Pred kraj gimnazijskih dana, kada sam razmišljala šta ću da upišem, koji fakultet, nekako prirodne nauke je bio logičan sled, pošto sam išla prirodno-matematički smer i tako da je moja odluka pala na hemiju, jer nekako mogla sam da se zamislim u laboratoriji, da radim u laboratoriji. Tako da sam upisala osnovne studije na ovom departmanu i potom na negde na trećoj godini osnovnih studija koleginici i ja smo došli na ideju da idemo na primatijadu. To su druženja fakulteta, prirodno-matematičkih fakulteta, gde se studenti idu na druženja, kao i na sportske igre i takmičenje između prirodno-matematičkih fakulteta u Srbiji. Ali između ostalog ima i naučno takmičenje, gde u suštini studenti urade naučni rad u laboratoriji, prezentuju pred komisijom i brane naučni rad. Tako smo se nas dve prijavile, došli smo u laboratoriju profesora dr. Milana Vraneša. Odradili smo jedan rad, naziv je bio Rešavanje slučaja nevidljivo mastilo. I branile smo tamo, bilo je to u Bugarskoj, i osvojili smo prvo mesto. Davnina se kao nevidljivo mastilo koristio rastvor kobalt hlorida, gde je on roze boje. Kad se zagreje, postaje plavo i tako napisana slova na papiru postaju vidljiva. Tako da smo mi u suštini rešili šta se to dešava na molekulskom nivou u tom rastvoru. Tako da je bilo vrlo zanimljivo nama da pričamo, a i komisija se svidela, tako da smo odneli prvo mesto. Potom završila sam osnovne studije, upisala master i dok sam bila na masteru izašao je konkurs za letnju praksu u NIS Gazprom kompaniji. Tu sam se prijavila i dobila sam tromesečnu praksu u rafineriju Pančevu. Tako da sam tokom još studiranja mogla da vidim kako je to raditi i u industriji, tako i u laboratoriji. Taj rad u industriji u rafineriji u suštini je definisao u mojoj glavi čime ja želim dalje da se bavim. Industrija je bilo lepo i izazovno, ali nekako htela sam da izvučem svoj naučni potencijal, što mi je davalo dalje upis na doktorske studije. Doktorske studije sam upisala 2016. godine kod profesora Milana Vraneša, gde sam i radila taj svoj prvi mali naučni rad. I tu sam počela da se bavim zelenom hemijom i interakcijom biološki aktivnih jedinjenja i ionskih tečnosti sa vodom, prvenstveno sintezom farmaceutski aktivnih ionskih tečnosti. Šta su to ionske tečnosti? Ionske tečnosti su soli koje se tope ispod 100 stepeni, a mi najviše volimo te soli i ionske tečnosti koje se tope na sobnoj temperaturi, koje su tečne na sobnoj temperaturi. Koja je razlika između soli, običnih soli i naših ionskih tečnosti? Pa obična so, to je kuhinska so i ona se sastoji od simetričnih jona, znači imamo dva jona, katjon i anion, i oni su simetrične, iste, otprilike istog oblika i oni mogu blisko da priđu jedno drugom i da ostvare jake interakcije i oni su ostaju čvrsti na sobnoj temperaturi i oni se tope na 500, 600, 700 stepeni jer imaju jake interakcije. Ionske tečnosti, s druge strane, imaju koriste jone, organske jone koje su različitih dimenzija, različitih oblika i oni ne mogu blisko da priđu jedno drugom, ne mogu da ostvare jake interakcije i oni ostaju tečni na nižim temperaturama i prvenstveno na sobnoj temperaturi. To možemo da zamislimo kao zidanje zida. Recimo, kada zidamo zid od pravilnih cigli, mi možemo čvrsto da napravimo zid koji je stabilan. To su kao soli, a ukoliko uzmemo kamenje različitih oblika i pokušamo da sagradimo zid, to neće biti stabilno i to će se srušiti. E tako, ne može da se nagradi čvrsta kristalna rešetka naših ionskih tečnosti i ostaju tečne na sobnoj temperaturi. Ionske tečnosti su našle primjenu u različitim sferama, ali ono što sam ja radila za svoj doktorat jeste farmaceutski aktivne ionske tečnosti. To su ionske tečnosti koje kao jone, dva različita jona, koriste lekove. Ono što je bio cilj jeste da iskombinujemo dva leka sa različitim delovanjem. Mi smo uglavnom koristili kao prvi jon lokalni anestetik, a drugi jon je bio protivupalni lek. Lokalni anestetici su lidokain, prokain, tetrakain, a protivupalni lekovi, svima poznati buprofen, odnosno brufen, diklofenak, salicilna kiselina. I mi smo kombinovali različite kombinacije od tih lekova i dobijali smo ionske tečnosti. Primjena ovih ionskih tečnosti jeste kod povreda, pošto sadrže lokalni anestetik i protivupalni lek.
Šta to znači? Kada se povredimo, nama bi ovaj lek delovao prvo kao anestetik, tako što bi namazali ga lokalno na povredu, a svaku povredu prati i upalni proces, tako da bi druga komponenta kao što je ibuprofen delovao na tu upalu i time smirili povredu. Prednosti ovih jedinjenja jeste što se sada lek nalazi u tečnom obliku. Kao što znate, mi prah i ibuprofen ne možemo namazati direktno na kožu, nego morali bismo ga rastvoriti. Dok kada je lek u tečnom obliku, možemo direktno da ga nanesemo. Ako bi uzeli lek kao što je ibuprofen čist i hteli da ga koristimo kao prah, morali bismo da ga rastvorimo. Kada rastvorimo lek, on prvo mora da se čuva na određenoj temperaturi, jer u rastvoru mogu da se razviju mikroorganizmi. Potom, upitna je i rastvorljivost leka u rastvaračima, tako da imamo graničnu koncentraciju koju možemo da imamo u jednom rastvoru. Naravno, ni naše ionske tečnosti ne možemo direktno da nanosimo na kožu, jer jedna kap sadrži jako veliku koncentraciju oba leka. Tako da smo mi došli na ideju da napravimo nekakva vlakna koje bi imali određenu koncentraciju naših jedinjenja. To smo uradili u saradnji sa Univerzitetom u Ljubljani, prvenstveno sa Fakultetom za hemiju i hemijsku tehnologiju u Ljubljani, a zatim i sa Farmaceutskim fakultetom, gde sam preko kost akcije boravila tamo 3 meseca i uspeli smo da napravimo prva nanovlakna koje sadrže ibuprofen i lidokain u nanovlaknu. Šta to znači? Naprimjer, ibuprofen kao sam lek ne može da se napravi u obliku vlakna i da se koristi kao flaster, dok kada smo ga preveli u tečno stanje, u obliku ionske tečnosti, sada smo uspešno mogli da napravimo nanovlakna tako što smo kombinovali sa biokompatibilnim polimerima kao nosačima koji u suštini mogu da služe za kontrolisano otpuštanje lekova. Ta nanovlakna se prave elektrospinningom i naša zamisao jeste da se ta vlakna nanesu kao na neke transdermalne flastere, gde ćemo metodom elektrospinninga da se nanesu vlakna i onda da se to u suštini kao u nekoj rolni, ako udarimo se, treba nam ovolika količina, uzmemo makazac, sečemo i zalepimo na povredu. Ovi rezultati su objavljeni u jednom međunarodnom časopisu, a također sam prezentovala na jednoj međunarodnoj konferenciji u obliku postera, gde je isto ta naučna populacija prepoznala potencijal ovih rezultata, pa sam tu osvojila prvo mesto za poster prezentovanje, to je bilo 2022. godine. Ovi rezultati zaokružili su tematiku doktorata, tako da sam 2022. godine doktorirala na ovom departmanu. Kao kruna ovih rezultata došla je i nagrada za najboljeg mladog naučnika za 2023. godinu Prirodno-matematičkog fakulteta u Novom Sadu, koja za mene znači podstrek da se i dalje bavim ovom tematikom. Tako da naše sljedeće istraživanje jeste efikasnost ovih flastera, tako da ćemo, nabavili smo opremu da ispitamo otpuštanje aktivnih komponenti kroz kožu. Kao kožu ćemo koristiti veštačke membrane koje stimuliraju kožu. Ovi rezultati se mogu u budućnosti koristiti kao platforma za dalje razvijanje kako u prehrambenoj industriji, tako i u industriji suplemenata i farmaceutskoj industriji. Mi već imamo objavljene radove o jestivim ionskim tečnostima, tako da se nadamo da ćemo uskoro ove tečne smeše jestivih komponenta moći da se koriste dalje u industriji, jer to je budućnost, zato što time smanjujemo pakovanje, cenu transporta i lakšu konzumaciju kod konzumenta.